I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Ljudi moji, stigao sam do Broka. Prvo ćemo njega da otključamo. Sjećate se u prošloj epizodi da sam dobio Rika. Dobro, ovih 50 coins da otključamo. Ima što tu imamo novu u šopu. Skin. Čini mi se da za Broka. Evo ga, on tu, još nisam digao Rika. Uzmemo ovo. Dobro, znam gdje sam ga dobio. Sada imamo šta tu, imamo novu Brawl Passu. Dobro, dobro. Nećemo nju da dižemo. Idemo da igramo ovo. U stvari, mislila sam se šta ću za ovu epizodu. Igrat ćemo, gdje je ona mapa? Ih, nema veze. Igrat ćemo Brawl Ball. Realno. Vidimo, ajde, očetaj se, da vidimo ko su moji igrači. Znači, sad nam su Tiki Rosa, a protivnici su Cold, Shelly i Nita. I upravo me ubila Nita. Imam ja ulicu, imam... Da, vas, ovo meni liči na Barlijevu ulicu ovako. Samo što on... Da. A neku Barliju baca. Jednom treba da ljudi moji da vam pokažem moj akaunt. Eto brat, prođi tu i naravno go, 1-0. Gdje ste, ja rekao se izgubili. Ljudi, to je taj. Go. Dobro. Dobro. Ljudi, niko nije ušao u klub. Ajde, uđite. Čekamo vas. Jaj Bože. Znači, on nije danas tu sa nama. Da li da ga pozovem, ljudi moji? Šta mi mislite? O? Ajde, posle ovog gima. Moj Bože. Kako je nisam pokonio. I dalje na majka sam digao. Na 20. Baci mi. Ja nemoj, ti nećeš nijako. Jel sam iskoristio ovu ultu? Ne. Nećeš ti. Dobro, ova Nita kao da želi da da autogol. Ja ću se pobrinuti za loptu Nita. I joj, što nemaš ultu? Da razbiš zid, ali Mike ima? A Mike ne, taj zid. Dobro, opet go je za nas. Sada vidimo koliko reće tu. Bum, victory za sve vas, 2 gola za vas. Već ga dižemo, ljudi moji. Sada ćemo da uzmemo Rika. I imam 9 igrača. Sad idem na Majka, pa na Bo, pa na Tika, pa niko su više ne dobija, već gore po trofeju. Čekam, probam da
se sjetio. Ovo je dobio najnoviji igrač. A nije najnoviji. S Rikom sam igrao... Kako se sad zove mapa, ne mogu se sjetio, ljudi moji. Ali je razvaljivo se. Znači je razvaljivo se. Ako se više zove nešto na H, ne mogu se sjetio. Logičnije bi bilo da se moj sakrije. I da se ja pazim drva. Imao je... Da... Da ima, znači, Mr. PS na nama. Da. Pa mi smo onako nekako jak tim. Ne, ovaj ga dade. Auto go. Bravo. Baci koli tu, ja mogu da ti priču. To. Kako mene nerviralo u jednom solu. Samo bacao. Ja ga jedva ubije. Obežim ove kofere kad udaraju zid, zakači mene. Ne. Pomerio sam nišanje, izgubio sam mutu. Za džabe. Ali ajde, nevjeti, šta se radi sad? Jednako što mi je da nego. Nikad ne subijaju dobro klik. Mr. P, hoćeš li novu rundu, nećeš li ti? Ovo će sada da bude po ulici potegli. Verujte mi. Biće po ulici malo potegli. Zbog barija neće baš nešto, ali opet ovo dvoje imaju baš dosta HP-a. Mnogo jak skidaju damage. Dobro. Što ga ulazi ovako u go glupu? Opet, evo ga povuci. A potegnije za mene. Zašto sam nazvao C? Nema smisla. Pazi, Burazer, ovaj put me nećeš dubiš. Kako uvek, ono, bakcije neko laše, nije me ni dotakao. Ugasit ću ove dosadne stiker. Šta je, znači da sam stiker? Kako mene ne sluša ova igrica, je. Sve ću nek ugasi. Eto, kad stavio sam zabranu. Beži, bre, po glavu. Opet ti, a? Sviđa da se spuna. Go za vas, ljudi moji. To, Victory. Šestnest. Trofejas. Još malo nam fali pa da otvorimo Brawl Pass. Ne znam šta veše sledi. Da li Queens? Nemam pojma. Sada ćemo da putimo čisto onako. Jaj, gdje mene nađe dublje sad. Šta radi ovaj primod? Ne. Možda je ovo moj plan, da hodiramo 2-1 i će mi nas 2-0. Šta vi mislite? Aj, ne ide baš plan, kakav ja zamišljam u mojoj glavi.
Ili možda da. Sovim ti moj put. Sovim ti moj put. Sovim ti. Slušajte me ovako, vas dvojica tu. A da, jel prima si mora da srušiš ovo. Ja. Ne. Ne. Nije ovo trebalo da se desi. Ovo mi je jedan puta dispor. Evo ljudi, pogledajte ovo. Beleške. Sve su pobjede, igrao sam i ovo, hot zone sam igrao. Tu sam i samo jedan put. E da vidimo mi. Ko nam se tu sprema? Ponovo ovo sad nije povuci potegni. Zato što ovaj tim lagan. Da, veoma je lagan. Rosa se znači sakrila. I čekala da ja dođem do gola i tek tad izletela iz buša. To nema smisla što je ona to uradila. Da. Nemam vremena da izvodim neki trik. Moram odmah da pucam. Ne. A gdje misli da je pošao ovaj brok? Ako je pošao ka golu, iskoristio ultu za džaba. Da. Pa gdje si bio pokus od mene da hilaš, nego je li prima hilaš? Dobro, nema veze. 1-0, mojim golom. A što hoćeš ti? Gdje ti imeđe doći da ti pomogne? Ja sam njemu bacio, on samo neka šutne makar tamo da izbije loptu, da odalje od našeg gola, dok se i onda spada, ili će onda da gol? Da, da će gol. Ne, neće. Pa šta radi on toliko? To je ta Viktorina moj. Šta sam vam rekao? Gol će da dam. Vrati, hoćeš ti pokup ono. Neće. Ajde, da vidimo ko nam se to sprema, ljudi moji, pomogu. Ne, sad je sa Jessie malo. Ovo je problem. Daj nađe mene da ubiš. Kako se mi zove? To. Bravo, poko. Oni prošli bi da pustio bolje. Ne, gdje nađe ovo turet, tu da baci baš. Ne, ovaj hoće ponovo da nam razruši. A gdje ćeš i ti ova tvoja Jessie? A, hoće da daš gol. Čini mi se da ovaj put nemam plan, da ću ovu da iskubim. Zato što ima ultu i da će go, zato što niko nam ne da stane na go. Niko nije krivo pon. Ja sam krivo zato što idem da se bijem. Nema veze, kad izgubiš, pokušaj ponovo da se potrudiš. Nije bitno da li ćeš da pobediš i izgubiš. Tako ti odnosi prema... Moraš da se navikneš. Ili da pobediš ili da izgubiš. Mene baš briga da li ću pobediti ili izgubiti. Neki su možda jači od mene. Nije me briga. Meni je bitno samo da se malo zabavim. Ako i vama, svi udarite like. Što bi se tako mičio?
Evo, sad ću mogu da dam autogol lagano. Evo, pusti, ja sam da me ubiju. Nije meni do pobjede stalo. Makar se zabavim igram. U životu je bitno zabavljati se. A ne takmičiti se. A. Evo, oni se takmiču. Neki su možda jaki, evo Vanita je jaka od mene i šta ćemo sad? Ništa. Ne kažem ja ljudima. Dobro, ništa. Svi obavezno držite like. Samo zabavite se. Nećeš. Ponekad i oslabi. Ponekad i prebegu. Ja očekivao da je ovaj ponao loptu. Niko nije ponao loptu, ja promašim u pol. Nisam sad siguran. Aha, kod pokazata. Ja rekao kod kolta. Vidite ljudi, oni su jači sad od mene. Vanite samo da me takne sad. Nemoj da mi baguješ, molim. Igo, stili, vrijeme sam to odradi. Hvala vam puno ljudi, ovdje ćemo da stanemo. Evo, Riko vam pokazuje šta da uradite, da udarite like. Evo, vidite ovu crvenu kuglicu, kuglu u njegovom stomaku. Nemojte tako da ostavite subscribe dugme, neka bude siv. Hvala vam puno, najbolji ste. Hvala i čao.